Hit Radio, Hit FM. Ma ti si tako poseban, ne odolji sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju. Ćao svima, moja današnja gošća je Snežana Dakić. Dobar dan i dobro nam došlo. Hvala, dobar dan, bolje vas našla. Prije nego što krenemo sa pričom, da objasnim vama slušaci, Sneki, Daki i ja se više od 3 mjeseca dogovaramo za gostovanje. Ajde, molim te mi objasni u čemu je bio problem. Meni je bilo sramota da izlazim sama, ne znam kako da ti kažem. Svašta, Snežana, pa nećeš valjda opet da kukaš što te muž ostavio. Sad sam odlična, ako treba nešto da otpevam, ti samo reci. Nemoj, molim te, nismo tu da pričamo. Neko, pisalo se mnogo po novinama da ćeš ti ući u farmu. Otkud to? Pa izgleda da je to u trendu. Ali čekaj, što onda nisi ušla? Negde sam ja uvek, kako da kažem, držala neki nivo. A vidiš, ja sam čuo da nisi ušla u farmu jer tamo ima mnogo mladih i lepih devojaka. Dobro, ja nisam ni toliko lepa kao one, a opet ja nisam od onih što vole da radi isto što i svi drugi. A šta bi ti volila da radiš? Ja se najviše divim stvarno ljudima koji rade u restoranima brze hrane. Stvarno? Pa, izvini, ali ja tebe stvarno ne mogu da zamislim kako pečeš na roštilju. Bolje se ti drži svoje emisije. Ali ja nisam zabavljačica. Nisam jedna od onih koje vode show program, koje naš vrca od nekih viceva. Dobro, to znam i pomoći ću ti, jer i ti i Marijana Mateus pričate istu priču već 10 godina. Eto, toliko za danas. Čujemo se sutra, ljudi. Ćao svima! Ti si tako poseban, ne odolji sladak sa svim. Najmlađi novinar u Srbiji, Maksim. Hit Radio, Hit FM, najveći hitovi za celu Srbiju.